Čim dreči, tačno kao drekavac. Drugo ne može da bude ništa. Ne znam, ne mogu da objasnim tačno šta je. Čuo sam da se pojavio taj drekavac tu u Suvaji. Drekavci. Izgleda da opet napadaju. Sećate se priče Bakavere iz Burova kod Lazarevca, na čijem tavanu žive drekavci. Sada su opet viđeni, ali u selu Svojnovo kod Paraćina. Dejan ovde živi ceo svoj život. Čudno biće video je uveče oko 10, pola 11. Otišao sam za seno da naranim ovce i čuo sam neku vrisku, neku dreku, nešto što meni do tada nisam čuo, pošto jedno nepoznato mi bilo. Na neki način nisam mi obratio pažnju. Ovce bleje, nisam to mogao da čujem baš kako treba i dao sam ovcama. U jednom momentu dok sam išao prema nešto nadletelo nad mene. Kao krupno. Nastavio je da hrani ovce, ali opet iznad svoje kolibe čuo zvuk. Interesovalo ga je šta je to. Odjednom mu se učinilo da je to nešto stalo pred njega. Ili mu se nije učinilo. Uperio je baterijsku lampu pravo u to. Kako da vam sad to objasnim, imalo je glavu, šta ja znam, možda ovako, kao detinja glava. Krupne oči, visoko na noge, ušići mali, nos neodređeno kao čoveče, ali širi nos od čoveče. Dejan se prestravio. Nikad u životu nije video ništa slično. Čuo se i lavež psa. U jednom momentu Keri za mene naišao, ja sam se okrenuo, kad se pogledam gore, ponovo njega nema. Nema ga, dalje otišlo iza krova, ja idem tamo, nije iza krova, uopšte ga jednostavno nema. To je bilo prvi put da je Dejan čuo i video tako nešto. Ali ne i jedini. Sledeća noć isto. Nije znao šta ga je snašlo. U prirodi je ceo svoj život, ali takvo biće nikad ranije nije čuo. Sutradan je Dejan svoje neverovatno iskustvo ispričao svom stricu. Nije mu verovao, ali prevario se. Te noći i stric Dobrilo je nešto čuo. To je bilo negde oko 1:15 u ponoći, znači preko noći. Meni je to probudilo. To je bio na ovaj dud. Neka stvar se tu, ja je nisam vidio, sam čuo taj glas. Kad je, ja sam hteo da otvorim vrata, da vidim to, da li je to što meni taj bratanac pričao ili nije. Ja sam polako ustao i kad sam ja otvorio, onoga nema. Tvrdi da je čuo, ali nije video. Takav urlik za svoje 54 godine nikad nije čuo. Bilo ga je strah. To mene podsjeća na nešto toliko jezičljivo da ja u mom životu nikad nisam čuo taj glas. Znači, to je nešto pisak, dreka, kao kad prevrćeš brda doline, toliko to nešto strahovito čulo se i Prisetimo se. Drekavci su biće iz slovenske mitologije, materijalna manifestacija umrle, nekrštene dece. Urlaju mešavinom dečeg plača i vučijeg zavijanja. U Svojnovu ne znaju zašto se baš tamo pojavljuju drekavci. Misle da dolaze iz napuštene kolibe gde niko ne živi. Radovan je te večeri krenuo po bunarsku vodu. Kad sam se okrenuo na pola bunara, kad je kofa sam obrćao na čekrt, ja sam vidio da je preletelo ogromno, više od po metar jedno krilo. I odozgo od ove vikendice otišlo je dole prema moj stogovi seno. Dole i odmah otišlo prema reke. Dole. A možda je prvi put viđeno na vetrenjači. Da se prvi put i pojavila tu, u tom pravcu, možda čak šta i bila i na njoj. Najstariji stanovnik Svojnova, 80-godišnji deda Toplica, je još pre 30-40 godina čuo neke neobjašnjive urlike.
Čuli smo da dreči nešto. Od Brnika do Brnika, kao. I rešimo se, idemo da vidimo šta je i kako i sve to. Ponesemo u glevlje žar, mislim, vatru. I kad smo izašli tamo, nema ništa. Mi se vratimo kod Kolibeva, ono opet. Istim putem. Nisu videli ni senku, ni trag, ali jesu prodoran zvuk. Pa dreči onako kako mogu sada vi objasnim to. Kao da breči, kao... Znači, i ranije je bilo sličnih pojava. Lovci su sad posetili Svojnovo. Lazili, čekali nekoliko puta. Nisu uspjeli da ga vide, ali dobro, to je bila i galama. Vjerovatno da zbog toga ono nije ni telo da se javi. Smračilo se. Noć pada. Lovci su opet tu. Umirili su se. I dalje čekaju.